Dobar dan, dragi moji gledalci, evo nas u moje emisiji Vizija Onarsko vreme sa Marinom Tomašević. Sve moje verne pratioce da pozdravim. Hvala vam puno na prelepim komentarima, pitanjem gde sam, evo me s vama. Bogu hvala i prvo da ovim putem, evo mi se nalazimo na terasi hotela Garni Luksa Slavije. I ovim putem pozdravljamo direktore, upravnike, recepcionare, šefove, šefa obezbeđenja i svo osoblje koje je zaposleno u Staroj Slavi i naravno u Novoj Slavi Garni. U ovom osoblju da kažemo sve desetke i sve što ste pratili niz ovih mojih svih emisija, apsolutno imate sve dostupno i kad se sobe u pitanju i ono što možemo zaista da pohvalimo. Također, pratioce verne, sve vas pozdravljam koji mi pišete iz Hrvatske, iz Crne Gore, iz Makedonije, iz Australije, iz Kanade, iz... Prosto se svuda da kažemo po belom svijetu kao biserčići, ali moram da kažem da mi imamo, eto, junu smo pričali za ove sva dešavanja i zemljotresi koji su se ponovo retroaktivno vratili, nešto u Rumuniji, nešto u Turskoj, dešavanje koje su, kakve smo i pričali u 100. i 101. emisiji. Naravno, vi to pratite pomno, sve i ova dešavanja koja nisu ni malo naivna. Kao što sam i rekla, mi imamo pretežak period, imali smo tog, da kažemo, mladog meseca u blizancima, koji je tu jako hiperaktivan, ali polazi se sa Neptunom i ima kvadraturu, i sa Saturnom, naravno da pravi puno nebranih problema i turbulencija, kao što će napraviti i pun mesec koji neće baš biti tako u zgodnoj jednoj poziciji, pogotovo ne u jarcu. Mi govorimo o situaciji tako što imamo sa 27. junom dan pred Vidovdan i vi ste koji ste u postu, dragi moji hrišćani, i ja zajedno s vama, ispovedimo se, postimo, pokajimo se, vratimo se monasima i idimo na sveta mesta, ali ovo su dani, da kažemo, iseljenja, i te kako. I ono što ću vas duboko zamoliti, poslednje vreme, i to traje možda nekih godina i po dana, jedan, da kažemo, kontinuitet, da mi svi želimo da znamo šta nas očeka sutra i možda nas ponekad i ta neka radoznalost otera u ambis, pogotovo sa što je sada pojačano sa Saturnom u znaku riba. Da li ću nas to odvesti na pravi put ili ću nas to odvesti na krivi put, morate sami da povedete računa, da u islamu nam prave hodže koji već i ovo slušaju, što ću kazati, a i ovim puta ću i pozdraviti islamsku veroispovest i katoličku veroispovest. Oni sami ljudi znaju da se zapisi ne mogu davati jer to se daje po šerijatu i po demonizmu. To ljudi koji rade po kućama i koji se usude da tako nešto uredi i da je lako verno, ako ste li hrišćanin, mešate tu krsti mesec. To nemojte raditi. Onda ćete to morati neminovno sad u ovom vremenu posta i, da kažemo, Petrovansko, pa i u avgustu koji dolaze s penije Majke Bogorodice, ispovediti. Onda se tu ispovedi i gledanje u tarot i šolja i ta jedna radoznala od nas koja može da nas povuče u jedan, da kažemo, ambis. Ja nisam tu da kritikujem nikoga, ali opet vi znate kuda to vodi i u kako to smeru vodi. Ok, idemo dalje, sad se priča. Mi u narodnom periodu imamo teško vreme, teška dešavanja i do kraja juna i sa danom Vidovdanom, pogotovo kad je Kosovo u pitanju, jako sam se osrasna situacija u narodne 3 meseca. Ja želim tom narodu puno uspeha i puno sreću da se reše, ali Boga mi teško će se rešavati, sve ovo ide ka napetoj situaciji, a sada ne bih da pričam koliko je to napeto, to ćete i sami znati i videti. Pluton u jarcu se vratio retrogradno, to je jedna loša repriza koja vraća i zemljotrese, koja pravi i nemire, i ratove, i haose. Neće to biti tamo sjajno, barem ne jedan period. Ja samo gledam da mi ne uđemo još i neki, da kažemo, lede Boži rat. Što tiče Ukrajine i Rusije, to će biti strašna turbulencija već u drugoj polovini jula meseca. To ćete vidjeti i sami.
Ja sam svesna da se mene mnogo očekuje i da jedino Tomašić Marina koja ovako dogleda u kameru odme iz glave priča dešavanja koje su pred nama i koje će biti i koje se dešavaju iz dana u dan i sat po sat. Ljudi moji, po stoti put ćemo kazati da mi imamo jednu tešku godinu, treba nam mnogo, mnogo informacija dolazi, pa moramo toliko informacija da vam i prenesemo iz nedelju u nedelju, jer imamo takve dešavanja. Da li će nam biti samo tema da kažemo i putovanja je sada aktivna, ljudi sada žele i na more da se ide, ali moram da kažem, idite slobodno, nemojte se ničega bojati. Ok, bit će nekih nepogoda i u Grčkoj, bit će u Crnoj Gori, bit će u Turskoj, bit će, što se kaže, naravno, Primorje i Hrvatskoj, bit će, ali opet što se kaže, ne treba se plašiti, ali voditi računa, da kažem, kad su okeanske zemlje, kako da ne. Hajkule, bit će i u Urgadi, i vamo i tamo, vodite računa, znači nemojte srljati svesno. Ovaj period je naglašena su, da kažemo, infarkti, moždani udari, zato što će merkur u znaku raka biti jako poguban i po mlad svet i da kažem opet po decu i po starije ljude. Ma zato molim vas nastaviti na tome da će biti i veliko sunce i sunčanice, maltene jako teške, kao što smo ova dva, tri dana imali tolike oscilacije u temperaturi, da prosto ovo leto ne možemo da merimo sa prošlom godinom leta ili pretprošlim godinama. Volim vas, vodite računa i kada vozite i kad je klimatizovano, pa naglo ne izaći jer preti sad ove godine, pošto imamo Mars naravno u Lavu do 10. jula i zato taj Mars nije zgodan sa Uranom. Mars u Lavu pravi jedan gadan kvadrat sa Uranom do 10. jula, a time i Uran, opet kažemo, Vodolija trpi puno, a time trpi negde i Oman puno. A kada Merkur se smeni u znaku raka, sa Plutonom pravi u Jarcu opoziciju, onda će Device negde malo pretrpiti neke, da kažemo, situacije. Srećne okolnosti su što će Merkur u znaku raka praviti sekstil sa Uranom u znaku Bik. I Merkur raku što će praviti jedan lep trigon sa Saturnom u znaku Riba, kao i Neptunom u znaku Riba. Ja sam apel govorim generaciju 60-ih i 70-ih i 80-ih i 90-ih. Hajde sad, mislim, ovo što kažem, rekla sam to sada, jer ovo leto je kritično za tu generaciju. Ajde da kažemo plase sjena da izvučemo srećnike kada su bazeni u pitanju, kada su more u pitanju i kada su reke i da kažemo, eto, sada znate, vodite računa, nekima ću da presednu planinarenje. Ipak moramo paziti na grčeve, nagli skok nikako, ne sve polako i postepeno. Za godište 70. i 60. najbolje putovanje su s krajem avgusta meseca. Ukoliko baš možete da sačekate, to je najbolji period idealan za vas, a da vas ništa ne pritiske, da vas ništa ne iznervira na godišnjem odmoru. Pošto je to bila tema da su me mnogi pitali i za Grčku i za eto mesta da li da idu, okej, mi ćemo imati dalje i zemljotrese i Grčka će goreti u vatri u nekim situacijama, naravno će biti u Turskoj i takako problema. I to što znate, to se nastavlja. I nemojte više da pričamo na tu temu. Znači imamo juni, juli, avgust, mesec, imamo letnji period jako težak kada su primori u pitanju i te zemlje, kao i Rumunija, imamo retroaktivnu tu jednu situaciju. Za sada neće biti težih zemljotresa koje će doneti neke veće štete. Da kažemo, pa ne treba ni da se paniče. Biće i toga, to ćemo pričati kada dođe vreme, pripremit ćemo unapred mesec dana. Saobraćaj, apel jasan da će biti dosta saobraćajnih nesreća i zato moramo da pazimo od 10. jula, Mars ulazi u znak Device, nije dobar nikako za saobraćaj. Sa Saturnom u Ribama pravi jednu opasnu opoziciju. Ja gotovo ne znam kome je dobro to za saobraćaj, vozeve, nikako. Autobusi, problematika, kašnjenje. Pa i letovi su u problemu i kasniće se i negde će ljudi biti u jednom haosu. Znači ovo leto, juni, juli, mesec, avgust, mesec je u haosu totalno. Ponovit ću, dokle god je Uran i Mars u kvadraturi,
teškoće su jako velike. Tu su i kvarovi, tu su eskalacije, tu su vanredni izdaci i tu je tenzična situacija. Kao što vidite da sam Mars u Lavu i Venera u konjukciji nisu nešto konkretno dali kad je emotivna situacija u pitanju, i to je sve iskadratirano strana Urana u Biku i Jupiteru u znaku Bika. Obično sada sledi i konflikti, unutrašnji konflikti, i negde gde mi ponekad ne znamo ni sami šta hoćemo od našeg života. Naravno, Mars i Saturn kada budu bili u opoziciji, a to počinje od 10. jula, zaista treba paziti i te kako nas obraće. Tuče, svađe, obračune, protesta će biti sve više i više, nezadovoljstva sve više i više, i tako da kažemo da će mnoge kompanije imati i pretrpeti mnogo šteta i banke i problematika kreće. Znači, mi imamo ovo leto heavy metal i pripremimo se na razne nesreće i nepogode. Pojedincima će ovo leto biti fantastično na emotivnom planu, finansijskom, dosta sklapanje nekih novih ugovora, novih pregovora, ali opet ćete biti nervozni zbog situacije koja će na sve nas na neki način poremetiti, naravno. Nekim mestima će biti povremeno i magle, i kiše, i vetrometine, i četirigodišnja doba, i prevelike i previsoke temperature, vrućinčine, pa do naglog pada. Zato kažem, ovo leto i nije ni imalo sjajno. Što se tiče nas hrišćana koji sada postimo do 12. jula, ja vam želim puno sreće da Petrovdan donese mir. Planete se smenjuju sa Vidovdanom, ulazi planeta Merkur, planeta reče i govora. Ona pravi dobar seks s Jupiterom u znaku Bika. Više ćemo se baviti porodicom, našim ukućanima, našom decom. Rešavat ćemo neke stvari koje nismo rešavali unazad 30 godina, 15 godina. Ovo je dobar period da sve unazad s braćama koje nismo pričali sa sestrama, progovorimo, da se pomirimo. Venera, kada je u konjukciji, tada treba ići i seliti se. Ovo važi za device kad je 12. kuća u pitanju, važi za rakove, važi za ovnove, važi za vage, i važi za ribe i za vodolije. Samo to iseljenje, da kažemo, koje se vraća u naše srce, u našu dušu, u naše telo, eto, izbavljenja iz svih mogućih, da kažemo, jednog perioda. Ja sam vam rekao da je ovo godina zeca i godina diplomatije. Sjetimo se, vraća se Pluton u znak vodolije, i on će tek doneti mnogo, mnogo zbivanja kao što je to bilo relativno do skoro. Pluton u Jarcu je loš, jako loš. On je tu da ratuje, on je tu da pravi probleme sa kostima, sa kičmom. Pluton je tama, tama. Znači, mnogo će tame biti u narednom periodu. Svet mafije, svet zla, svet, da kažemo, loših ljudi, svet magije, moći, paranormalnog sveta, parapsihologije, osveta, netrpeljivosti. Ok, to je zadnja faza Plutona, ali Plutona treba izgurati ka srećnim okolnostima Gospode Boga. Ne nikako terati iću proti sebe. Pluton kad se vrati na jak stepen 28. i 29. on se mu vraća i kaže ovako: slušaj, nisi ispravio svoje greške do 7. marta, ajde sad ispravi. Eto, to je negde poruka Plutona. Što se tiče situacije prema Zlatiboru, prema Čačku, prema Užicu, prema Vranju, prema Nišu, prema Makedoniji, prema Crnoj Gori, prema Hrvatskoj, prema Sloveniji, prema Bugarskoj, prema Mađarskoj, prema Nemačkoj, prema Austriji, situacija će biti teška. Japan će isto mnogo štete imati, kao i Kina, kao Amerika, kao Kanada. Tako da tu će biti mnogo izbivanja, mnogo ćete zla i gledati i tamo. Odavde samo mi trebamo nastaviti na tome da u narednom periodu samo hladne glave se rešava ova situacija kad je Kosovo u pitanju, jer će tamo biti mnogo teških izbivanja i nesreća i teških neprijatnosti u narednom periodu. Pojačanje i vojske i
i policije i mnogo dešavanja koje će biti takva i u gradu i opet ova teritorija koja će biti preokupirana raznim dešavanjima, Zvezdara Vračar, imamo iste retroaktivne reprize. Da pričamo, pitali ste me da li ovo mi ima kraja, nema još. Znači, mi teramo ovako u celu godinu 23. Mnogo glumaca će imati problematiku u narednom periodu i opet kažem i mnogi neće zapevati, mnogi neće zaigrati kako ovde, tako i svetu. Već imali smo od osade, kažemo, i poznatih ličnosti koje su se pokojili što pevača, što glumaca. Imat ćemo to i u nastavak i u narednom periodu. Deca su nam i dalje ugrožena od, da kažemo, između 7. godine do 29. godine. To su generacije koje su još uvek ugrožene i mentalno i psihički, i ako se vozi kolima ili kako god. Evo vidite sami, neke situacije mogu da nas izbaci iz koloseka, jer kažemo, opet su deca i mlad svet napadnuti na ovaj ili na onaj način. Nešto budi slučajno, nešto budi namjerno, nešto eto tako, prosto godina je takva i nebo je takvo. Kada govorimo o retrogradnosti Saturna koji je znak Riba, on tu nimalo nije naj. Njega treba ispratiti do kraja oktobra meseca, Pluton, pa će onda krenuti Uran retrogradnosti. Psiha, novac, jurnjava, osjećavanje finansijskih sredstava, prodaja nekretnina, kupovina. A i kad su banke u pitanju, morate da vodite računa. Vi koji, što se kaže, negde taj novac i držite u banci i tako dalje. Jer ova godina zaista takva je kakva je i u svetu. Grčka će imati mnogo problema, Italija takođe, Francuska takođe. Tako da i tim političarima slede nebrane stresne situacije. Takođe i našem vodećem političaru Aleksandru Vučiću. I kada sve sagledamo, jedna godina gde treba stano imati koncentraciju. Koncentracija nema ni malo na nebu, nema ni malo harmonije, nema ni malo mira. Pa onda taj Mars u Devici će još više pospešiti svađu i rasprave. Mars u Devici nije mu to mesto. To je planeta Merkur, ljudi koji ga imaju u teškom aspektu. On će jedino davati nalet zemljanim znacima, devicama, bikovima, jarčevima, da kažemo, to je trigon, ali devicama će najviše davati polet energije, ali nekim devicama će ta energija oteći daleko bilo na destrukciji, zato povedite računa ukoliko imate psihogene neke bolesti, ukoliko ste napeti, ne možete sebe da skoncentrušite, ome se obratite i monahu svom, i svešteniku, i duhovne molitve. Treba ispratiti Marsa i Neptuna u opoziciji u ribama. Treba ispratiti Marsa i Saturna u opoziciji, jer i Saturn je sad u ribama. Taj Mars je samo u harmoniji sa Plutonom u jarcu i sa Jupiterom i Uranom u biku. Ajde, makar jedna harmonija, ovo ostalo je sve disharmonično. Pa to su periodi, da kažemo, i razvoda. Periodi nesreća na emotivnom planu, periodi povratka nazad, period vraćanja u toksičnost veze, period kada čovek ima unutrašnji konflikt. To je period i kvarova u saobraćaju, čak i vatre, i požara, i nepogoda, i ajde da kažemo neprijatnosti na autoputevima, Novog Sada, prema Šapcu, prema magistrali, prema Ubu. Treba voditi računa i treba pasati. Naravno, odroni će isto biti, odrona će biti dosta. Plinske boce isto voditi računa. Ovo je isto jako loša instalacija kojom se zapali, ne daj Bože, u autu. Moguće to biti i eksplozija, zato što je to prosto, nebo je takvo i zato sve prekontrolišite dva puta. Bolje prekontrolisati nego ići streljati u neznanje. Pa sad ćemo da govorimo malo vedrije teme, s obzirom da govorimo teške teme. Generacije koje hoće da reše sada emotivnu situaciju, a žele da uđu u brak, žele da, pa možda i potomstvo da imaju, da započu život iz početka. Nešto retroaktivno sada hoćete da stavite
prvi plan, da li je to sud neki koji ste dugo čekali, da li nasledstvo, da li da rešite da prodate, to je cela generacija 70-ih. Pa je tu cela generacija 56. 7. 8. 9. 60. 61. 2. 3. 4. 5. 6. 7. I nemojte mi nikada pisati u komentaru, a zašto ne ovo godište. Ja godište koje govorim, ta godišta treba da me pomno prate. Ako nešto i preskočim u tom trenutku, to nije namerno. Mi znamo kada ćemo pričati o toj generaciji. To ne znači ni da vam je dobro, ni da loše. Nego prosto, ja govorim sad iz mog mozga. Uključujemo ovde i dar i plus pravimo taj miks sa efemeridama. 71. 2. i 3. godište još uvek je u problematici do septembra meseca. Eto, sad znate i onda da me ne bi pet puta pitali. 74. godište do kraja godine na ogromnom testu. Napora, zamaranja, nerviranja, novac, potrošnje. Ali, tek iduću godinu možete od marta meseca da očekujete povremeno pokrete neke, jer ne prija vama ova godina nimalo. Ali imate neke dobre stvari koje možete da rešite ove godine, kad na duhovnom nivou da se uzdignete. Nekima će ove godine biti neke lepe stvari, recimo kao brak, ako ste sami, recimo, ako hoćete da nešto, recimo, prodate i tekako to da. Ali i za posao i za nešto, neke lepše preokrete, 74. godište, ne. 75. godište, 76. 7. 8. 9. i 80. godište kreću napred, kreću jednom uzlaznom linijom, pogotovo 75. godište koje je imalo dosta problematike u braku, u vezi sa decom, sa raznim smicalicama, problematici, znači to godište ide konačno jednom, da kažemo, uzlaznom linijom, pa i to godište ako je samo dugo, u single statusu, ulaze konačno u vezu ako čak i planirate decu, bez obzira na 48 ljeta, ide kako ko može, naravno, srećno. Generacija 86, 7, 8, 9, uzlazna linija počinje s letom, ali ono pravo nešto što bi lepo trebalo da se desi po emotivnoj situaciji u pitanju i finansije, to počinje sa drugom polovinom avgusta meseca, pa tu je skuca i negde septembar i oktobar mesec i tamo kreće mnogo bolja situacija za vas. 87. godište treba da vodi samo računa novog Marsa u Devici, koji će ući generacija 83. 4. 5. 6. 7. zato što imate Urana u Strelcu, Mars će praviti kvadraturu, to je za saobraćaj loše. Za zdravlje, za stomak, mučnina, želudac, čir, kamenje u žučnoj kesi, kamenje u bubrezima, povedite računa što više tečnosti, jer ovo leto će vam biti teskobno, i posle, ali je prolazno, posle ide Mars u vagu i rasteretiće, jer ću praviti sa vašim Uranom u Strelcu sekstil. Znači, od 10. jula pravi kvadraturu, do 10. jula pičete, od 10. jula primirite se. Malo više posvete i porodici će neki morati i razvrstavanju i nervozi i napetosti, ali dobro. A kad znate da ovo prolazno, onda se nemojte ni brinuti toliko. Sad se mogu javiti glavobolje, sad se mogu pojaviti anksioznosti, depresije i sa Marsom u Devici također se to nastavlja. Marsom u Vagi pričat ćemo šta tek on donosi, koji nimalo nije naivan. Ali dobro, nije vreme ni da pričamo još o Marsu u Vagi. A i ovim putem čestitam rakovima rođendane, ovim junskim pa julskim. I želim da vam krene na svim poljima, da kažemo, boljitak. Rezime ove priče i ove emisije. Leto, juli mesec, jer ovo je prognoza za juli mesec. Juli je jako promenjiv. Do 10. neki mogu da iskoriste maksimalno 10. jula do polovine avgusta, zbog samog Marsa koji je u znaku Device, bit će problematično za neke generacije koje smo rekli malo pre. To neće biti problematično za generaciju 75. 6. 7. 8. 9. 80. ali i za generaciju, kako smo rekli, 83. 4. 5. 6. 7. 8. da.
Generacija dece koja se mogu rasteretiti putem duhovnosti isceljenja, to su deca 90, 91, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6. još uvek će imati problema, ali ćemo to pričati u sledećoj emisiji kad je taj mlad svet u pitanju. Ovo sada govorim da ta godišta treba da vodi računa na kupanju, kupališta, na infekcije, na trovanje hranom, jer ovo je sada, da kažemo, Jupiter je u biku, mi u dobroj poziciji trenutno na nebu sa Uranom, pa su mnogi već imali trovanje hranom ili pojedete nešto što je već dugo stajalo i tako dalje, problem sa higijenom, urinalnim infekcijama i, da kažemo, to je ono što sad sledi u nekom, da kažemo, narednom periodu. Nebo je seksipil i mi ćemo sad u sledećoj mojoj emisiji uraditi za sve zodijačke znakove kakva je to situacija što se tiče jula meseca. Srećno!